I veliki pozdrav i dobro mi ga došli u moj najnoviji videoklip. Dugo nisam snimao klipove, ima jedno mjesec dana, tako da malo sam ispao iz koloseka i ukoliko bude malo čudan u videoklipu, nemojte da mi zamerite, mada sam ja rođen čudan, ali uglavnom, eto, o čemu je reč? Reč o tome da nisam, eto, ukoliko me pratite na YouTube-u, nisam izbacivo klip jedno mjesec dana. I na Instagramu sam objasnio zašto i šta se dešava zapravo u zadnjih mjesec dana. Uglavnom, postoji mešavina razloga. Upisao sam autoškolu pre par mjeseci i okrenuo sam se teoriju zadnjih par nedelja jer idem na časove, imam 12. juna ispit iz teorije. Tako da sam se malo okrenuo svemu tome i to mi je malo bitnije jer jebi ga, platio sam i ne bih baš da padnem, jel te? A drugi razlog jeste, mada malo više glavni što se tiče klipova, jeste što nemam inspiraciju više. Nemam motivacije, imam ideja, ali nemam kreativnosti, nemam nešto da me gura naprijed što se tiče videoklipova. Pričat ću o tome zašto, međutim ukratko da kažem da se sve to nešto, moja perspektiva svega toga na YouTube se promijenila. Što se tiče snimanja klipova se sve promijenilo i jednostavno nedostaju mi stari dani kada sam snimao klipove radi ljubavi, radi toga što volim, a ne radi da zaradim i radi toga zato što je to postalo posao. YouTube mi je postao posao i samim tim postalo je kurac. Dani kada sam samo seo na ono za kompjuter i radio klipove zato što ja to želim i ja to volim i radio klipove koje ja želim, ne gledajući kakav će naslov biti, tema i ostalo i da li će to privući ovoliko ili onoliko pregleda, ti dani su bili mnogo bolji i u tim danima sam bio mnogo srećniji snimajući. A to govorim za klipove kao što su ovi, skečevi, bilo šta nešto za zancija i horror priče naravno. Tako da u zadnje vrijeme sam samo gledao zaradu, šta, gdje, kako i bilo je par ljudi koji su me izjebali obećavajući mi određenu pomoć, određeno guranje što se tiče posla, sponzora i ostalo. Tako da sve to me istrošilo i jednostavno prestao sam na to da gledam, na sve to da gledam kao na nešto što je uzbudljivo i kao na nešto što želim. Zaista nisam srećan i mogu da kažem da zaista ne uživam upravljanju klipova kao nekad. I mislim da ću vratiti sve ono nazad što sam radio, u čemu sam bio srećan i neću gledati da li sam aktivan na YouTube-u, nego jednostavno kad mi se bude snimalo, ja ću snimati, znači neću odustati, ali eto, želio sam ukratko o tome da pričam i da kažem jednostavno da eto nisam srećan. Ostaju i dalje live streamovi u kojima zaista uživam, ali povrh svega toga postoji još jedan problem koji je malo daleko za taj problem sam malo više zabrinut. Ja znam da će mi se vratiti sve ovo i kreativnost i ideje, ali treća stvar koja je kao faktor svega toga što nisam snimao i što me sprečava da uživam u nekim stvarima koje radim, jeste moje stanje sa napadima panike, moje stanje sa depresijom. S depresijom manje više, na to sam navikao, ali postoji jedna stvar koja mi se pojavila od pre godinu i pol dana i koja traje godinu i pol dana, to su te neke čudne vrtoglavice. Taj osjećaj u glavi, to jest u očima, kao neka vrsta pritiska, znači težine u očima, poluvrtoglavice da je ono kao kad hoćete da se onesvestite, pa između toga, znači da se znači da ste svjesni i da se onesvestite, gubitak ravnoteže, duple neke slike, uglavnom kao ono kad pokušate da gledate ono da ukrstite očima, je tako nešto, jako loš osjećaj, zujanje u ušima, bolovi u glavi, pucketanje ovdje na potiljku u zadnjih par mjeseci. Ti napadi panike zbog svega toga i zabrinutost me jednostavno onemogućavaju da uživam ne samo u snimanju klipova, već i u životu. Najosnovnija stvar kao što je izlazak, šetnja sa devojkom, bilo kim, ja izlazim na šetanje, bilo što drugo da radim, ja sam onemogućen da to radim
sa uživanjem da to radim bez da razmišljam da li će mi biti loše ili neće. I jednostavno ja sam se naravno obratio kao što i svima preporučujem kada je reč o psihi ili bilo kakvom drugom zdravstvenom problemu, obratio sam se lekarima, međutim oni kao i svaki lekar samo gledaju da te tut, da ti tutnu lekove za smirenje i da te ono odjebu. Ni od toga neću odustati, ali eto želim čisto da ne znam, jednostavno najvjerojatnije sam želeo da sve to izbacim napolje iz svoje glave i da vam pokažem taj jedan deo, mogu da kažem, mog pakla. Mog sobstvenog pakla u životu, jer ništa drugo mi ne pravi problem osim ovoga. Ni depresija, ni to što nemam para, ni to što me ne ide na YouTube-u, ni to što nemam inspiracije, kreativnosti, ništa, ništa, znači ništa, ništa, što nam baba kaže, ništa, ništa. Ništa mi ne predstavlja problem, ljudi, osim ovoga. Kako će to da se završi, ne znam. Da li imam neku opasnu boljku ili je sve to do glave, stresa ili šta već, ne znam. 28. juna imam operaciju, da li ću se probuditi iz anestezije zbog te srčane mane koju imam, ne znam, imam 80% šanse da se ne probudim. Dobre su mi šanse, ali bolje išto nego ništa. Ne znam ništa o tome. Uplašen sam, zabrinut i glavna stvar u vezi čega se brinem i zbog čega želim jeste to što ne mogu da uživam u životu, zbog svega ovoga. Iz tog razloga mislim da ja da imam nekoliko stvari koje moram da uradim, pre svega jeste da se posavjetujem ponovo sa nekim psihijatrom, da to sve sredim, da vidim pre svega da li je to neki drugi problem osim psihi ili šta već, ali druga stvar koju moram da radim jeste da smanjim malo YouTube, razmišljenju sam u tome, računar, i da se malo pozabavim nekim van kućnim aktivnostima. I jednostavno da malo aktiviram fizički sebe, što ne bi bilo loše i što nikad ne škodi. Inače, nemojte me pitati o frizuri, o čemu je reč, to ni ja sam ne znam da objasnim šta se dešava sa frizurom, znači, aj, ne znam, brate moji, u fazi sam Charlie Sheena, bajo moj, tako da samo još fali da guram one, u svaku rupu da guram cigare, znači, nemojte me zajebavati što se tiče frizure, tu je da jeste, takva je kakva jeste, pustite to, pustite to. Ono što najvjerojatnije hoću da vam kažem, malo sam skrenuo sa puta, ali ono što hoću najvjerojatnije da vam kažem je to da nisam srećen. Nisam srećen s onim što radim, što sam radio za njih par mjeseci. Nisam ispunjen, ne čini me to ispunjenim. Nisam zadovoljen, zadovoljen, ne zadovoljava me. Jednostavno, nedostaju mi dani kada sam seo za računar i radio klipove samo zbog sebe. I, znači, sebe prvenstveno da zabavim, onda i druge. I jednostavno, u svom tom vrtlogu svega toga da sam jurio te pare, preglede, pretplatnike, da sam imao tu neku lažnu sliku o tome da sam ja YouTuber, ja sam najbitniji, ja sam relevantan svakome u životu ko me prati i ostalo. Sve to laž. Sve to go kurac, sve to pičkin dim, ako nisi zadovoljan, ili što ja kažem zadovoljan onim što radiš, i ako se ne pronalaziš u tome, ako nisi ispunjen, sve to go kurac, koliko god para imaš, sve to go kurac ako znaš da kad legneš i sve ono što si radio, nisi zadovoljan time. Znači, ja, brate, ne znam, znači, bukvalno ne mogu više da radim klipove koje radim, to jest na način i razlog zbog kog radim. Kao što sam rekao, bit će klipova, kad bude klipova, ostaje live streamovi, ostaje sve isto, samo jednostavno ne želim sebe da forsiram da radim nešto što ne želim da radim, kad ne želim da radim, i želim da promenim tu perspektivu, percepciju, sve da promenim, da to više nije posao, već i dalje hobi, znači da se vratim u to vreme, u taj period kada sam to radio sve iz ljubavi i da i dalje radim iz ljubavi. Zato što
Znači, ne interesuje me nikakva cifra, da li cifra pretplatnika, pregleda, lajkova, dobro, lajkova to volim zato što znam da mi se ta sviđa i preporučuje se drugim ljudima, ali svaka cifra i zarada i bilo šta nije ništa toliko bitno koliko vaša sreća kada vas sretnem u gradu i kada neko kaže prolazim kroz slične probleme ili kroz neke teške trenutke i tvoji klipovi mi ulepšavaju trenutke i ovo ono, pomažu mi da preguram i sve to, to je neka neopisiva ljudi sreća. Vaši komentari koji mi govore da uživate u klipovima i ostalo, to je nešto neopisivo i ne želim toga da se odreknem, ne želim da nestane ta ljubav, a nestaje ljudi. Gase se, ima i dalje malo tog žara, žarića, svega toga u meni, ali gasi se polako, povremeno i postepeno i ne smijem da dozvolim to da se desi. Tako da, opet kažem, najvjerojatnije sam teo sve to da izbacim iz sebe i taj neki moj, da kažemo, lični pakao u glavi, te moje brige i da, eto, da se razjasnim sa vama i da vam objasnim zašto me nije bilo tako dugo. Mislim, meni je to dugo, jako dugo, ono, kao da nije prošlo mjesec dana, nego 50 godina. Ali, kao kreatoru je jako zajebano, zato što ja sam kreator, gledam sebe na kreatora, ne gledam na sebe kao youtubera više, ne gledam na sebe kao neku zvezdu, šta već, pičke materine, jebe mi se za to, čiča. Gledam na sebe kao kreatora, kao na neko klince i dalje, od pre 6 godina koji je sedao za onim malim mikrofonom i snimao klipove, radostan da zabavi druge i da jedva čeka da izbaci klipove, a ne, sad ću samo moram da izbacim klipove da ne bi meni opala aktivnost na kanalu, pičke materine, jurim neke sponzore, jurim neki, čekam neke ljude koji mi obećavaju i lažu me kod debila da će eto pomoći ili šta već, da imaju neku vezu, ovo ono, da će pogurati sa Kintom, sa sponsorima pičke materine. Znači, umoran sam od svega toga. Pun mi je kurac svega toga. Oslanjam se opet na sebe, na vas, da vas zabavim i pičim vas sine dalje. Nema druge. Što se tiče svih ovih stanja koje sam rekao malo pre, nadam se da ćete vi, eto, ako imate neki sličan problem, shvatiti da, svakome je najteži problem i svakome je najteži taj kamen koji nosi na leđima, ali opet, s druge strane, niste sami i ja ću da pregurati. Mislim, sve je zapisano, što kažu, u vremenu, ali to neko kad mi kaže, ali uglavnom, eto, izaći ću iz ovog sranja i bitno je šta ću i kako ću razmišljati nakon toga, tako da, hvala vama, zato što ste vi u mojoj glavi, jako veliki razlog posle moje sreće za ovo da radim srećan, vi ste jako veliki razlog za to što ne želim da odustanem. Naravno i dosta nekih osoba u mom životu koje mi znače i kojima ja značim, me guraju, podržavaju i velika ljubav za takve osobe, a takve osobe znaju. Malo ih je zapravo, ali kao da je njih milion i beskonačno. Znači, to je privatan život i ostalo, a na kanalu zaista vi ste zaslužni za svaku vašu podršku i sve ostalo meni zaista to znači. Tako da, eto, ljudi, kad će biti sljedeći klip? Ne znam. Vratila mi se želja za celokupnom tom situacijom i bavljenjem. Kad će biti klip? Ne znam. Ali, uglavnom, bit će i kad ga bude, bit će iz ljubavi, bit će iskren, bit će zaista izbačen zato što mi se to sviđa. Tako da, ljudi, ne znam šta drugo da vam kažem. Nadam se da se niste smorili. Eto, ja ću pokušati što prije da izbacim neki klipić čisto onako da se malo razdrmamo i uđemo u fazon. Sutra će, eto, sutra je petak, subota, bit će klipovi, najavit ću na Instagramu. Bit će live streamovi zapravo, najavit ću na Instagramu, zajebavat ćemo se, pravat ćemo kao ljudi i ostalo, znači nije bitno, uglavnom ćemo da se družimo i dalje preko live streamova, a za klipove se vidimo. Hvala vam još jednom, nadam se da ste me razumeli, ko je razumeo, razumeo, ko nije da ga jebem, ali uglavnom, eto, ljudi moji, veliki pozdrav sve vas, nedostajali ste mi i nadam se, eto, da ste vi dobro, vidimo se uskoro.
Doviđenja. Šta su mi se bradavice ovako na ječe, gledaj. Ko čep od Hello Sok, šta je? Koliko majko, šta mi se dešava? Jo, neću da postane ko Kim Kardashian. Jo, vidi, vidi, vidi kako se talasa. Jebo majko, meni će trebati grudnjak.